Naravno ima pomaka, pa ovo je 30. put. Znači 29 puta smo se pomakli da bismo došli do jubilarnog 30. i u jednoj hali koju do sada nismo imali mogućnost da nastupamo. Tehničke karakteristike te hale su na najvišem nivou u Austriji, očekujemo veliki broj učesnika i imamo sreću da su danas sa nama zaista ljudi iz prirode i politike kakvi samo poželiti mogu. Evo i dobre prilike da iz prve ruke čujemo šta to Savez Srba u Austriji priprema u narednom periodu. Pa, pre svega moramo da održimo tradiciju, ono što je najbitnije za nas. Znači imamo vidovdanske sportske susrete, to je ono što ćemo uraditi tokom juna. Imamo dečji kviz koji se održava tokom jeseni i mislim da ćemo intenzivirati napore da sa drugim etničkim grupama sarađujemo, a pogotovo sa Maticom. Znači, tu direktno mislim na Republiku Srpsku. Saradnja koju smo uspostavili sada sa opštinom Bijeljina služi svima na čast i ja sam zaista zadovoljan da do nje je došlo i očekujemo mnogo uzemnih poseta u narednom periodu. Wir haben eine sehr ausgezeichnete und gut funktionierende Zusammenarbeit, weil die serbische Community... S obzirom da je rečeno mnogo lepih reči na osnovu saradnje koja traje već više decenija, znači 30-40 godina naših ljudi ima ovde i naravno gradonačelnik samim tim da zauzimaju visoku funkciju u austrijskom društvu i u samom parlamentu, želi da ta saradnja još dođe do izražaja još više nego što je do sada bila, a samim tim što nismo mi samo, tako da kažem, Srbi ovde, nego grad, kao grad, ima zaista mnogo migrantskih grupa koji su došli pre toliko godina, kao što je naveo, i već imaju svoju treću generaciju ovde, naravno da je toliko njemu draže da može da pomogne sve manifestacije tog tipa i ja mogu da kažem zaista ponosno što on nije rekao da je on jedini gradonačelnik ili zvaničnik u Austriji koji je počasni član jednog našeg kluba, počasni predsjednik jednog kluba iz ovog grada. Mi smo pokazali dosta volje i želje da održimo svoju tradiciju na jedan pravi način, a samim tim i da prihvatimo tradiciju naroda kroz kojeg smo došli. I oni to umeju da cene. Iz tog razloga pomažu naše manifestacije, pomažu ono sve što mi radimo, jer imaju isto osjećaj i mi to zaista na delu pokazujemo, da želimo da budemo deo ove zajednice i da na taj način zaista živimo na jednom nivou koji zahteva i Evropska unija na kraju rečeno. Znači, zajedno u miru i u jednom dobrom, sigurnom sistemu.
Die serbische Community ist eine sehr große Community. U Beču i Austriji ima jako puno Srba i nešto što je jako dobro je da su Srbi isto dobro integrisani i njima je jako veliko zadovoljstvo uvek da rade sa nama i sa našom grupom i uvek se raduju kad su pozvani na ovakve organizacije i priredbe. Postoje dve vrste integracija, kažem dva puta kako može da se ide. Jedan je da se Austrijanci otvore prema migrantima, a drugi je da migranti sami pokažu interesovanje i neki zajednički sklop tu. Oni imaju jedan projekat koji je jako uspešan i jako veliki, zajedno živimo i u tome učestvuju razne community, jedna od njih je naravno i srpska, gde imamo primere koji su se uspešno integrisali, koji su već uspeli u poslu i to je jedan projekat koji je štartovan pre godinu dana, koji još uvek traje. Mi inače imamo dobru vezu sa dijasporom i smatramo da je to neophodno da bi napredak i razvitak grada bio u više pravaca na jednom širem nivou van naše opštine i zato nam je zadovoljstvo da smo danas ovdje i ne samo da podržimo ovu manifestaciju gdje je 30. po redu, gdje će biti veliki broj učesnika širom Austrije. Da li je došlo do nekih konkretnih dogovora i što možemo očekivati u narednom periodu od tih pregovora i razgovora? Mi smo prvo izvršili jednu prezentaciju naših privrednih potencijala naše opštine Bijeljina. Oni su nam rekli da ima zainteresovani ljudi koji bi došli da ulažu. Prezentovali smo industrijsku zonu koja je kod nas trenutno upravo u vrijeme kad se može ponuditi nešto konkretno, to je zemljište, infrastruktura, dio nekih drugih ljepših projekata i organizovali ćemo jedan sastanak do odmora, znači do sredine ljeta, da oni sa dijelom privrednika dođu u Bijeljinu, da na licu mjesta pogledaju šta se to sve može uraditi, a prema ono što smo njima pokazali u prezentaciji mislim da zadovoljno.
Osim u okviru zvanične delegacije učešća u samom programu, prisustvo predstavnika naše opštine bilo je vidljivo i veoma zapaženo i na drugim poljima. Iskusna je i atraktivna voditeljka Danijela Gudović profesionalno je odradila nimalo lak zadatak i punih 12 časova, gotovo bez pauze, maestralno vodila veoma zahtjevan program, u kojem je, kako rekao smo, učestvovalo oko 1000 izvođača. Domaćin je Sembercima odao i druga priznanja. Tako je Darko Milošević, profesor književnosti i srpskog jezika, inače direktor i glavni odgovorni urednik televizije Arena, bio predsjednik žirija za literarno, odnosno književno stvaralaštvo, a direktor turističke agencije Bijeljina, Simo Laketić, ocjenjivao je nastupe recitatora, mada je istovremeno bio u ulozi domaćina i organizatora boravka semberske delegacije u Beču. 30. jubilarna smotra kulturnog stvaralaštva Srba u Austriji je manifestacija koja sama po sebi kaže da ima dugu tradiciju i jedno prijateljstvo koje je prije par godina nastalo se naravno proširilo, da smo se upoznali i sa predstavnicima Saveza Srba u Austriji i na njihov poziv smo gosti i ono što smo uradili korak više, da i opština Bijeljina da neki svoj doprinos učvršćivanju veza između matice i dijaspore. Tako da je ovo prilika prvog koraka koji vjerovatno neće biti kao i u svemu ono baš da kažemo, ali treba započeti, treba naravno iskustva iskoristiti da za neke naredne saradnje bude to još na višem i boljem.